Zdravo zvezdaši, dobrodošli u drugu četvrtfinalnu epizodu našeg kviza Zvezdologija. Kao što do sada već znate, pored mene se nalaze dve školice fudbala, neki novi zvezdini fudbaleri koji sada naporno treniraju kako bi zauzeli njihovo mesto, a dok se to ne dogodi, mi ćemo da se igramo i da proverimo koliko oni znaju o Crvenoj zvezdi. Ja ću sada da vam predstavim naše današnje takmičare. Sa moje leve strane jeste školica fudbala Ada, dok je sa moje desne strane smeštena školica fudbala Petlić. Recite mi, drugari, kako ste i da li ste spremni za kviz? Da. Možemo da pređemo na prvu igru. Vi pravila znate, ja vam čitam pitanje i ponuđene odgovore. Vi napišete koji od ponuđenih odgovora je tačan. Prvo pitanje u prvoj igri za vas glasi: koliko ima godina zvezdin trener Vladan Milojević? Pod A 48, pod B 37 i pod C 43. Imate 10 sekundi da odgovorite na ovo pitanje. Kada ste spremni, možete da podignete vaše table. Školica fudbala Ada kaže 48, sa druge strane imamo isti odgovor 48 i vi ste dobili po 5 poena jer je to tačan odgovor. Nakon što smo probili led sa tačnim odgovorima, možemo da pređemo na drugo pitanje koje glasi: u kojoj grupi se ove godine takmiči Crvena zvezda u Ligi šampiona? U grupi B, u grupi C ili u grupi H? Ja ću da vas zamolim da budete malo tiši samo za svaki slučaj, a kada ste spremni možete i da podignete vaše table. Školica fudbala Ada je odgovorila C kao grupa C, je li tako? Da. Dok ste vi stavili odgovor pod B, grupa C, što je tačno, tako da ste ovo dobili po 5 poena. Sada možemo da nastavimo dalje, videli smo da nije teško. Treće pitanje u ovoj igri glasi: sa kojim nemačkim timom je Crvena zvezda bila u grupi u Ligi Evrope prethodne sezone? Pod A sa Kelnom, pod B sa Bayernom i pod C sa Hamburgom. Kada ste spremni, možete da podignete svoje table sa odgovorima. Ada kaže Keln, školica fudbala Petlić isto je odgovorila Keln i to je tačan odgovor. Obe ekipe su osvojile po 5 poena. Idemo dalje. Četvrto pitanje u ovoj igri glasi: u kom gradu je Crvena zvezda osvojila titulu prvaka Evrope 1991. godine? Pod A u Parizu, pod B u Bariju i pod C u Madridu. Možete da podignete svoje odgovore. Obe ekipe su rekle pod B, Bari, iako vi tad niste bili rođeni, vidim da ste vi lepo informisani o zvezdinoj istoriji, to je tačan odgovor i obe ekipe osvojile su po 5 poena. Vidim da ste spremni, tako da možemo da pređemo i na poslednje pitanje u ovoj igri: ko je druga zvezdina zvezda? Pod A Dejan Savićević, pod B Darko Pančev i pod C Dragoslav Šekularac. Tačno, na vreme ste završili, možete da podignete svoje table. Ada kaže Dragoslav Šekularac, školica fudbala Petlić takođe pod C i to je tačan odgovor, tako da vam čestitam. Obe ekipe su u prvoj igri ostvarile maksimalan učinak, tako da i Ada i školica fudbala Petlić imaju po 25 osvojenih poena. Sada ćemo preći na drugu igru, ali prvo ćete mi reći, evo sada kad ste probali, je li teško? Ne. Onda idemo dalje. Sljedeća igra jeste pogodite broj na dresu koji nosi naš fudbaler sa slike. Ja ću vam sada pokazati fotografiju, a vi ćete napisati tačan odgovor na svojim tablama. Prvi fudbaler čiji broj ćete pogoditi jeste Nenad Krstičić. Možete da podignete svoje table. Obe ekipe su rekle 7 i to je tačan odgovor. Ja vam čestitam. Naredni igrač jeste naš čuvar mreže Milan Borjan. Možete da podignete svoje odgovore. 82 na obe strane, to je tačan odgovor, tako da ste ponovo osvojili po 5 poena.
Sada ćemo imati jednog igrača koji je prethodne sezone nosio zvezdin dres. Reč je o Damjanu Letaleku. Da li se sećate zvezdin štoper koji je broj nosio? Možete da okrenete svoje odgovore. 4. Vidim da ste vi prošle sezone sve pratili, ja vam čestitam. Osvojili ste po 5 poena. Naredni igrač jeste zvezdin kapiten Nenad Milijaš. Možete da okrenete svoje table, 10 na obe strane i to je tačan odgovor. I evo, pred nama je poslednje pitanje u ovoj igri. Koji broj na dresu je nosio doskorašnji zvezdin levi bek Dušan Anđelković, da li se sećate? Možete da podignete svoje table. Školica fudbala Ada kaže 33, dok je Petlić rekao 26. Dušan je na svom dresu nosio broj 33, tako da je Ada ovog puta osvojila 5 poena. Posle dve igre u blagoj prednosti je Školica fudbala Ada koja ima 50 poena, dok naši drugari iz Petlića imaju 45. Sada prelazimo na treću igru, pitanja sa brojevima. Ja vam postavim pitanje, vi napišete broj, ekipa koja tačno odgovori dobija 5 poena. Ukoliko nemamo tačan odgovor, ekipa koja je bliža tačnom odgovoru dobit će 2,5 poena. Možemo da se igramo dalje? Prvo pitanje u ovoj igri glasi: koliko golova je u omladinskoj ligi šampiona do sada postigao Dejan Joveljić? Koliko pratite naše mlade fudbalere koji imaju iste protivnike i koji se takmiče ove sezone u ligi šampiona? Da. Da li smo spremni? Da. Sa desne strane Školica fudbala Petlić kaže 0, dok su naši drugari iz Ade rekli 4. Dejan Joveljić je do ovog kola postigao 3 pogotka, tako da će 2,5 poena ovoga puta dobiti Školica fudbala Ada. Sada prelazimo na sledeće pitanje, koje glasi: koje godine je Crvena zvezda igrala finale Lige šampiona, odnosno tadašnjeg Kupa šampiona? Vidim da ste spremni, možete da okrenete svoje table. 1991. na obe strane, to je naravno tačan odgovor i obe ekipe dobile su po 5 poena. Treće pitanje u ovoj igri glasi: koliko igrača u istoriji Crvene zvezde je odigralo preko 500 utakmica za našu ekipu? Pitanje je malo teže, ja ću vam pomoći, nema mnogo igrača koji su to uspeli. Tako da je reč o jednom jednocifrenom broju. Eto, mala pomoć za vas. Ako ste spremni, možemo da vidimo vaše odgovore. Sa desne strane imamo broj 3, sa leve broj 5. Tačan odgovor je 5, tako da je ovog puta Ada osvojila 5 poena. Četvrto pitanje u ovoj igri glasi: koliko duplih kruna je do sada osvojila Crvena zvezda? Možete da okrenete svoje table. Ada kaže 17, dok Školica fudbala Petlić kaže 6. Tačan odgovor je 10, tako da 2,5 poena dobija Petlić ovog puta. I poslednje pitanje u igri sa brojevima glasi: koliko je do sada odigrano večitih derbija? Bilo ih je dosta, to je jedan trocifreni broj, pa evo, mogu da vam malo pomognem. Ako ste spremni, možemo da vidimo vaše odgovore. 158 kaže Ada, 159 kaže Školica fudbala Petlić, tačan odgovor je 158. Vi ste za dlaku osvojili 5 poena na ovom pitanju. Nakon treće igre Ada je zadržala prednost, oni imaju 67,5 poena, dok Školica fudbala Petlić ima 52,5 poena. I evo, sada ćemo preći na četvrtu, poslednju igru koja se zove Pogodi igrača. Vaš zadatak je da izvučete jednog igrača i objasnite svojim saigračima, naravno ne smete da spominjete njegovo ime, prezime ili početno slovo imena. Mi ćemo da stanemo tamo. Ti ćeš da izvučeš igrača i da pokažeš samo na montaži. Oni ne bi vidjeli o kome se tu radi. Tvoje vreme da objasniš o kom igraču se radi kreće sada. Prvi je golman Zvezde, nosi broj 22. Borim.
Pa to je bilo lako, svaka čast. Ko će kod vas da objašnjava igrača? Okrenut ćemo se s vama. Izvoli. I ja ćemo vidjeti ko je to. Mm-hmm. Mm-hmm. Može? Ja vam čestitam, vi ste to ekspresno uradili i obe ekipe su vrlo brzo osvojile po 10 poena. Evo, pre nego što proglasimo pobednika, recite mi kako je bilo ovo druženje danas? Školica fudbala Ade je danas odnela pobedu, oni su osvojili 77,5 poena. Čestitam i našim drugarima iz školice fudbala Petlić koji su osvojili 62,5 poena. Hvala našim drugarima iz Petlića što se družili sa nama. Nadam se da ste vi uživali. Mi naravno imamo ispremne male poklone kako biste ovo druženje pamtili. Evo, izvolite, ja ću sada da vam podelim poklon. Izvolite.